Violeta, dođi ovdje. Tata, mogu ti... Ne pokušavaj mi objašnjavati. Violeta nije... Ti šuti. I otiđi jer si stvorio već dovoljno problema. Razočarala se me, Violeta. Ne bi li mi trebao vjerovati? Da, vjerovao sam ti, jesam. A zašto me pratiš? Kako stvari stoje, bolje ti je da više ne govoriš. Ne, ja neću više ništa reći, zato jer ne želim nikad više razgovarati Ne s tobom. razgovaraj tako, kuda ideš? Doma. I bolje da idemo razvojeni jer se trenutno ne možemo složiti oko ničega, tata. Leon, javi se. Hej, Anđi, što je bilo? trebala sam se naći s Leonom. Tata me nije pustio, sad ga ne mogu dobiti. Idem. Čekaj, znači ideš se naći s Leonom? Da, tata se može ljutiti koliko god želi, nije mi to bitno. Ne čini mi se to kao dobra opcija. Bolja opcija je da se Leon naljuti na mene zbog mog tate. O, ne. Anđi ne želi me slušati. O, da, znam. Kad tvoj tata ne želi slušati, ne možeš mu ništa. Ne sluša. Želiš otići? Da, očito želim Dobro, otići. idi. Ja ću tražiti da te pusti. Kako da me... Što? Da, ja ću ti pomoći s tatom. Ne, Anđi, što misliš reći? Istinu, što bi mu rekla, Misliš Vilu? reći istinu osobi koja te ne želi slušati, ne razumijete? Anđi, odlazim. Obećavam da ću se uskoro vratiti. Ali Vilu, Bok, ljepotice. što radiš ovdje? Odlazi iz ove kuće, što radiš ovdje? Moram razgovarati s tvojim ocem. Da. Bok, kako si? Ko si ti? Ja sam Diego. Vi ste Violetina majka? Majka? Ne, ja sam Violetina teta. Da, ona mi je teta, a ti otiđi, ne želim više problema, odlazi. Dobro, smiri se. Zato sam došao. Došao sam objasniti tvom ocu da je sve što se dogodilo moja krivnja. Dobro. A tko je točno ovaj mladić? Ja sam Diego. Nitko, on nije Je li to nitko. tvoj ujak? Nije mi ujak, možeš li otići? Odi, idi. Ne odlazim dok ne razgovaram s tvojim ocem. Tko je taj zgodni dečko? Dobar dan, drago mi je. To ti je baka? Što? Baka, to je šala. Ma ko je ovaj dečko? Da li je tvoj? Ne još. Ali je pitanje vremena. Što pitanje vremena? Odmah otiđi, bok, ne želim te vidjeti. Hej, što se događa? Čemu ta crka? Nije ništa. Violeta je bila nervozna, ali smirila sam ju. Ne brini se, nije ništa. Ne brini se. Ramaža, što radiš tim jadnim dečkom? Molim te. Slušajte, jeste li vidjeli Ramaža? Što? On razgovara s onim mladićem. Na telefon. Zvao ga je neko poslovni poziv. Dobro, možeš mu reći da ga tražim, ha? Reći ću mu. Tiho, ne mogu vjerovati. Mogu li ja nešto reći? Da, ali jako tiho. Zašto ne želiš da razgovaram s svojim ocem? Zato što ne želim da odeš iz ove kuće, shvaćaš? Ništa, ali. Violeta te moli da izađeš iz ove kuće, van. Okej. Samo sam htio pomoći. Ako mi želiš pomoći, odi i ne vraćaj se. Vidimo se, gospođo? Gospođica. Da, gospođica. Da, gospođa. Ujak. Baka. Buduća djevojka.